pre svega hvala fondaciji Telenor i predstavnicima gospođici Sanji Rajačić što se danas baš nalaze ovde sa nama. Ovaj dan nam je, mogu da kažem, predivan. Ova naša dečica koja su ovde su presrećna zahvaljujući ovoj fondaciji i zahvaljujući u tome što su u okviru svojih principa upravo prepoznali taj projekat opštine Dimitrovgrad. Ja bih u okviru svega ovoga mogla da kažem da će ovih 10 računara koji se nalaze ovde biti baš namenjeni za edukaciju i obrazovanje mladih ljudi i dece i dece sa posebnim potrebama, tako da apsolutno će svi imati podjednaka prava da idu u pravcu modernizacije, u pravcu što bogatijeg informisanja, da se edukuju i obrazuju i da svoje slobodno vreme provode baš u toj nadgradnji koju će iskoristiti, ja se iskreno nadam, na najkvalitetniji način. Hvala još jednom svima prisutnima i ovo je baš jedno veliko, veliko iznenađenje za nas što smo baš u okviru tih principa i mi ušli, kažem, u okviru tih principa fondacije Telenor.